Anastasija Okolišan iz Alibunara nam dolazi i Semir Đanković iz Novog Pazara. Kreće prva Anastasija, pesma Mahovina, Sara i ova prva pesma. Ovde su dva drugara, mama i drugarica. Dobrodošli. Dobrodošli. E, ajmo navijači, da vidimo kako ćete početi energiju. Nikako pogled da ti uhvatim, hodamo na prstima. Pričaju zidovi, al ne loše ko mi, mi se borimo s duhovima. Uvlači se strah u život moj i u glas i pada prašina na ovu ljubav i na nas. Ako odeš mi sam, Žuri, neka nestane sve. Sutra jutro mi neće biti pametnije. Bolje pogazi reč koja vodi do dna. Sad za srce se hvata da bol drži mahovina i pada prašina na ovu ljubav i na nas. Ako odeš mi sad, neka nestane sve. Sutra jutro mi neće biti pametnije. Bolje pogazi reč koja vodi do dna. Sad za srce se hvata da bol ko mahovina. Dobro! Hvala Anastasija bez ja. I odlazimo dalje, iz Alibunara se prebacujemo do Novog Pazara. Nekako se čak malo i rimuje i tako dalje. Semir Đanković iz Novog Pazara, Saša Matić, Kad ljubav zakasni, prva pesma. Ovde su brat i drugar, dobrodošli. Da, imam zdravo da još jednu želju, na onu koju zovu poslednju. Po prvi put ja znao bi šta želim, ja želeo bi nju. Da imam pravo na još jedan poziv, da ispovest pre Bogom poslednju. Ja znam i koga bi da zovem, ja pozvao bi nju. Da je kaže bila si mi sve, nisam znao tada sada znam. Kad prava ljubav jednom zakasni, druga neće doći nikada. Kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. Ali joj ne bih dao oči, isti tad bi bili mi. Videla ni ona ne bi, kada ljubav zakasni. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva. Samo kada kasnim. Jedan glas Viki Miković za Semira. Hvala lepo. Idemo ponovo za Alibunar. Anastasija Okolišan, Kiselica. Druga pesma, upravo ostavljena. Ne znam kada i kako. O čemu se radi? Nije autobiografska, nego samo nastupajuća pesma. Jelena Karleuša,
Druga, mama je u zanosu. Kao i uvek. Kao i uvek. Drugari svedeni, više mirni, slušaju na času i prate. Dajte dobru pozitivnu energiju za vašu drugaricu. Gasim plavo svetlo, vraćam stvari sve na mesto, tamo, tamo gde smo. Upravo, upravo ljubav podijeli, zadnji put čutali i govorili. Upravo, upravo ja sam voljena i upravo sam ostavljena. Mama, prvi pokret Alibunara. Tako je, na mekano, na radost. Energiju šalje. Energija se šalje. Nek ide! Ne plači, devojko, ljubav će doći sama. I tako se sanjim, vučeš već godina. Ženje kvari i više prostora imaš za svoje stvari. Upravo, upravo ljubav vodili, zadnji put čutali i govorili. Upravo, upravo ja sam voljena i upravo sam ostavljena. Idemo dalje, ponovo Novi Pazar. Semir Đanković peva pesmu Darka Radovanovića. Da mi je, ali nije. Jedna sjajna pesma. Nažalost, momka koga već nema 12 godina sa nama, Darka Radovanovića. Sad je došao da se pokažu najbolje sve. Ti, za moje noći najbolja si ti. Da li ću sutra opet biti tu, sada je nevažno. Lažno ime, lažne godine, i ti me noćas laži da voliš me. Sve mi je lažno, jer ja sam život svoj ostavio njoj. O Bože, da mi je da izbrišem sve što je bilo. Da mi je, al ne mogu, srcu je milo. Da mi je, da isplažem suze što krijem. Samo da mi je, da mi je, da mi je, da poreknem sve što sam rekao. Da mi je, da pobedem negde daleko i da nju zaboravim što krv mi pije. Samo da mi je. Dva, tri, četiri, četiri, dođite. Da, ja čekam još malo, ali rekla bih da je to to prema poziv Dragana Stojkovića Bosanca, koji je odlučan da ne da svoj glas ni takmičaru pod rednim brojem 1 i 2. Prema tome 5-5 i oba kandidata će se predstaviti ponovo u baražu. Pozdravimo Anastasiju Okolišan, Kiselicu i Zali Bunara. Dobroveče, dobrodošla. Žiri je navijao tokom tvog pevanja. Bodrio te i hrabrio, isto kao i tvoj mentor Đorđe. Što se tiče momka iz Novog Pazara, dobro nam poznatog Semira Đankovića, 5 glasova, pa čućemo i završnu reč tvoje mentorke. Ovde je situacija, evo, dragi gledaoci, ako vidite, total žirija, a mislim da vidite, tako je, da. Znači, Bosanac nije dao ni jednom ni drugom kandidatu glas. Boske, evo, prvi priča. Ja mislim da nije fair ovo da se ovako glasa, ali okej, svako ima svoje pravo i ja to poštujem. Prvi kandidat, druga pjesma, Niđe veze. Prva, odlična. Drugi kandidat, hvala. Prva pjesma, vrlo dobra, čak odlična.
druga isto niđe veze, bila ti je niska, čak si izašao iz intonacije i sve vrijeme pjevao. Bez obzira što je u jednom momentu podignuta i matrica i sve, ali to nije bilo dovoljno i ja dalje ne bih uzimao vrijeme. Dobro, Snežana? Mislim, ali ne mislim da treba da budu kažnjeni zbog toga i zbog tih grešaka kojih je bilo. Izvini Snježo, moram se upetljati. Sad ćemo ti i ja, možemo malo razmijeniti ne, svoje. Ja ću uvek tebi dati nisu za pravo. Oni kažnjeni. Oni pa su dobro, samo ocijenjeni po onome kako mi poimamo kvalitet izvođenja programa tako za je, večeras. Mislila sam hipotetički, tako nema uopšte to veze sa bukvalnom reči kazna, ali mislim da je 5-5 sasvim u redu, niste bili za 6, jel po ovim kriterijima zaista treba da budete besprekorni da biste dobili šesticu. Ma kako da ne? Prošla šestica je bila besprekorna. Da, ajde, saberite se. Eto, zato kaže ti za pesmu kažem. Da je bila skoro pa fantastična. Pa nagradi ga za to fantastično. Zašto im skidate odba, sečete ruke, noge? U čemu je poenta? Nije tačno, niste u pravu. I čekaj neću da ja učestvujem. Završim, pa posle pa neću da učestvujem. Pa nije u redu, bre. Nije u redu, saberite se više. Svetlo, meni se obraćaš, ja glasam. Ne obraćam se tebi, obraćam se svima koji nisu glasali. Čekaj onda da završim. Pa nema svima, samo ima jedan koji nije glasao. Ne možeš da kažeš hipotetički oštećenje. Staneš iza toga, jer sam kako radiš. On je obrazložio zašto nije glasao. Znate šta mene interesuje? Pa šta je obrazložio? Čekaj, meni interesuje. Ovde si bio fantastičan, ali ti ovde zbog ovog malih sitnica nisam dao glas. Pa daj mu za ono što je fantastičan. Nije za male sitnice, drugo. U pjesmu nije ubo od početka to što nije ti slušaš na televiziji to nije što ovde nisi čula druga, pa izvini molim te, a prošla šestica prvi to je kandidat. Vas za šesticu e, ko, ko, ma, ko, ma, to je maše ali kad je ja završim kad je naš kandidat onda sve traže uzaludne greške a što ti nisi povukao glas pošto si tako precizan kad je Marija Snežana, nije sad bitno da ti završiš nešto drugo hoću da pitam neće da povuče tvoje sramota. Da je, Bosanac dao glas jedinici i dvojici, da li bi neko od vas povukao glas da. Misleći da nije ne šest? Ne, ja bi. Čekaj, čekaj, ja polako. Bi. Ti bi, Mili. Kome bi povukao? Povukao Keca, a njega bi... A dvojku ne bi, Snežana, kome bi ti povukao? Kecu. Eto. Maro, da li bi povukla da je bilo 6-6? Ne, nijedan. Ne bi. Ana, ili bi povukla? Povukla bi, naravno. Čekaj, da je Bosanac kaže. Keca bih povukla. A, Keca bi povukla. Da. Znači, dvojka bi otišla dalje. Da. Dobro, upravo samo sam to teo da pitam. To je vrlo bitno. Čekaj, sada u ovom trenutku. Je, to je da, nije fair. Upravo sam to htela da kažem. Da, pored toga što su oboje imali sitnih grešaka, kandidatkinja broj 1 je drugu pesmu potpuno omanula. I u to ime se daje prednost, po mom mišljenju, ja dajem prednost kandidatu broj 2. Mili, listo misliš? A druga pjesma kod kandidata, dva. Nije bila tragična, kao ova. Pa ne čujete. Ja bih mogao da izjavim samo, Dragane, svaka ti čast. Šta da izjavi? Šta je rekao? Zavadi pa vladaj. Ima priča nešto svaka da bi rekao. Svaka ti čast i tebi na... Tako je, 5-5, ajde. Dobro, šta ti kažeš, Viki? Pa šta da kažem, znači kako se sad bude, ja to znam, ja sam tu muku sramota. Imala, razumeš? Ja to sramota, godinama imam tu sramota. Muku ovde. I kako se bude približavalo polufinalu sramota. I finalu, znači prolazit će samo njihovi kandidati koji su s njima u koaliciji. Tako ti postaješ krvoločnija. Ja ne postajem krvoločnija, nego mi žao što ova deca, što sad Đanković nije prošao direktno, kad je sad što je dobio šest. Pa deca, pustite deca. Pa nema smisla. Ti čuti, Mili, sad dok ja pričam. To su takmičari koji se bore. Pa to su deca. Pa nemojte te deminutive za njih. Koja deca, bravo, kako ja deca, bre? Takmičari koji se bore. Pa takmičari koji se bore i kojima ne treba istišta, ti šanteš, ja ću tako glupo. Kad neko ne da glas, uvek može da nađe razlog i da kaže šta god, njegovo je legitimno pravo. Ali to ne znači da je u pravu. Dobro, čuješ šta kaže Marija? Tiho. Ja sam dala glasove i Kecu i dvojici, kao što se vidi Anastasija, Mahovina, Sara, Jo, Strava. Hvala. Meni je bilo lepo, meni je prijalo. Je. To je ono baš redak primer kada neka interpretacija u kojoj nema vike, cike, dreke, velike intonacije, raspona, a može da prija i meni je prijala. Hvala. Druga pesma, videla si i po moje gestikulaciji i po svemu, prvo zašto tako, ko ti je rekao da takvu pesmu pevaš sa stalka?
To je greška broj jedan. Tu da. Mora bre da se igra, da se džipa, da, da se ripa, da ti kukovi ispadnu. Atraktivno si se obukla, sve okej. Okay. Dakle, prvo, to je prva greška u toj pesmi. Drugo, ja ti govorim, prvo si zakasnila. U početku ona intro nema nikakav BPM da ti ono drži tempo. Malo si tu ispala i tu si se rasula. Onda je krenula intonacija da se malo ljulja. Ali meni je tvoja prva pesma bila lepa. Dočno. Kandidat broj pa, dva. Semire, ti standardno manje više uvek pevaš ovako. I meni je to okej. Okay. Kako da ti kažem? Ono što je moja zamerka, ima tu malo se čuje, malo kafane, malo, znaš, malo tog gasa, gde se tamo nešto malkice ofrlje peva, razumeš? Pa to izađe i ovde. Ali ja mislim da si ti kandidat vredan pažnje. Jel me razumeš? I mislim da si možda jedan od boljih kod Cece u timu. Tako da, zbog toga imaš moj glas i možda samo lagani apel što se programa tiče. Ovaj, stvarno smo ove pesme slušali mnogo puta, zaista mnogo puta, a ti možeš da pevaš dosta toga, pa malkice možda nešto atraktivnije. Eto samo da, to za pažanje. Jel me razumeš? Da. Ana, imaš slušali. Nešto da dodaš, Ana? Ma imam, ja kad slušam ove komentare, ovo bi trebalo da bude zapravo 4-4. Ma nule ste trebali da date. Ma nule, Bekuta, nule ste trebali da im date. Pojma nemaju, nisu za ovo takmičenje. Ma nule, pa povucite sve glasove, bre, što se mene tiče. Ma sramota, bre, ma neću slušam. Ma neću da slušam, bre. Vrati se na mesto, Cece, neću, bre, da se vratim. Ma neću, bre, da se vratim, doviđenja, prijatno. Ajde, bre, sramota. Marija je rekla da je Anastasija pevala prvu pesmu. Sramota, bre. Mahovina, stare, jo, fenomenalno. Ja ti verujem, Marija. Jel kući ideš? Ja ti verujem, ali ja te ništa nisam razumela, Anastasija, u prvoj pesmi. U drugoj si se borila i ajde da ti dam glas. Što se tebe, Semire, tiče, bio si mnogo, duplo bolji u prošlom krugu. Sad se nešto i energetski desilo, i izbor pesama, i sve pomalo, ali opet eto moj glas. Zato što si dobar kandidat. I onaj dupli refren u prvoj pesmi te je umorio. Kao da nisi na to bio spreman. To u originalu, ja ne znam, ali mislim da nema. Tako da, dupli. Ne znam šta bih vam rekla. Da, u repeticiji zadnje. Ovo za šest sigurno nije bilo. Pravi ovde zabavu. Ja ne pravim, ja sam... Mene čudi da vi uopšte ne čujete. Vi ste se ubili od kalkulacija, šta ću dalje da glasam, glasat će on za mene, glasat će neš... Tu si upravo. Obarali smo sigurno i druge koji su bili i bolji i tako da. Čankoviću, nisi otpjevao drugu pjesmu, cijelu intonaciji nisi bio. Nemoj da me prozivate sada i da pravite to. Važno da su tvoji svi u intonaciji, videli smo u prethodnim takmičenjima. Čuti, bre, Bosanac, nemoj mi skačeš po nervima. Ajde, bre, Ceco, sad sam se me ljutio. Odmah. Idi, zapalije. Idi, nemoj da se vraćaš. Biće nam lepše. Ajde, bogati. Ajde, bogati. Smarači, jedni smarači. Ajde, bre, Ceco, nemoj vidjeti kažem. Samo vaše valja tuđe pljujete i sakatite. Sram da vas bude, bre. Sram da vas bude. Tako je, slažem se s tobom. Apsolutno. Odličan si bio. Odličan. Dobro, čujem, Đoleta. Ovako. Ma šta je on tebi priznao? Pomora je kad traumirate. On će sada kaže i da je siv. Ma kad je priznao? Ko je priznao? Jesi priznao? Nemoj da priznaš. Šta da priznaš kad nisi kriv? Stavljate me u situaciju da je Snežana Sela pored mene. Da trpim pritisak da će me Popović iseći da neću reći do kraja što treba. Ko da sedne, bre? Stanite malo. A što da stanite? Zato što mi je Popović prozvao. Sačekajte se. Jesam, Svetlana. Kandidat broj dva, kompliment. S moje strane za jednu stvar, to sam večeras čuo. U jako kratkom vremenskom intervalu ti možeš da otpevaš čudo od Trilera i Figure. Što se od strane ljudi koji su producenti ovde tretira kao falinka, ne udvaraj, kao višak. Ne udvaraj se, Ceci, molim te. Ne, nije udvaraj se, Ceci, ja njemu pričam. Jako malo pevača ima u ovom takmičenju koji pevaju program narodne muzike koji to mogu. I za to svaka ti čast. Budi svestan toga i kalkuliši sa tim u budućnosti. Đole, nemoj da pričaš o kandidatu broj dva. Priča i tvoj kandidatkinji, jer tu ima dosta primjera. Moja Anastasija, za prvu pesmu rekli su sve. Za drugu pesmu tvrdim i potpisujem pre svega Mari, koja je dala primetbu za drugu pesmu. Bukvalno, od momenta kašnjenja u originalu kako ga je Jelena pevala,
Do svega ostalog smo ispoštovali snimak koji se nalazi na YouTube-u bez autotuna i bez efekata na vokalu. Ja smatram da ti sa svojim izgledom večeras, buđenjem koje si doživela, si imala najbolji nastup od kad si ušla u takmičenje i ovo iza što piše si opravdala. Imaš dobru pesmu, popizdi i ubi kad budeš ušla u Baraš. Moje samo da kažem da zna i moj mentor, to nije žaljanje, nego već treći dan sam na hemomicinu, injekciji, infuzije, polipi na grlu. Pa svi su bolesti. Lemon, sol, prima, boduje, ali dobro, ti si bre meni bila super, hvala na poverenju. Imaš teco nešto što dodaš? Naravno da imam. Kaži. Naravno da imam. Mislim da je on oštećen, neću ja komentarišem kandidat broj 1, zato što nije moj. Mislim... Oštećen glasanjem, a nije oštećen... Bekuta... Znam da oštećen glasanjem, a nije, da, nije oštećen, da vidiš da je normalan, rečenic. Pravi, zdrav dečko. Htela sam da završim rečenicu, nisi mi dozvolila. Oštećen si žena glasanjem, to jest ne glasanjem Bosanca. Smatram da si izuzetan kandidat, da pripadaš zvezdama Granda kao kvalitetan pevač i jako, jako mi je žao što si večeras dobio 5 glasova. Ovde su glat, trebale da budu 2 šestice. Evo, stiže ti... Šta je bilo? Pa nešto Ceca te prozvala sad. Nisam čuo. Može još jednom, Ceca? Ne pada mi na pamet. Pa dobro, da, pa šta je sad problem? Imamo emisiju, to sve u sklopu emisije. Pa dobro je. Dobro, Bosanac, da čujemo Sanju. Kako će da rasporedite glasove u narednom takmičarskom paru? Za sada tako je. Kako je? Bitno je da su mentori uz svoje takmičare i da su oni zadovoljni onim što su večeras pokazali. Žiri, naravno, ima to pravo da glasa na... Da, Sanja, na svoju savest, tako ja je. Samo da dodam, izvinjavam se, da počinju nove audicije za sezonu 2023-2024. Sezona koja će se dijametralno razlikovati od svih ovih dosadašnjih sezona, znači nova pravila, nove zvezde Granda, do sada neviđeno i najatraktivnije što ste imali prilike, odnosno što ćete imati prilike da vidite. Evo ovako, 8. maja smo u Nišu, 9. maj je Novi Sad, 10. maj je Beograd, 31. maj je Banja Luka, 1. juni Tuzla, 2. juni Sarajevo. Neke naknadne još gradove ćemo kasnije da obavestimo takmičare. To je to. To je to. Hvala, hvala. Da, pamtimo i očekujemo vas na audicijama. Vama hvala. Hvala puno. Hvala, žiri. Hvala svima.